Čekaj, zašto Bogorodica na suknji? U modi je sve dozvoljeno, nije sad nekako je da vrijeđam neku na vjerskoj osnovi te stvari, to je prosto moda i ko to razumije, shvatit će, ko ne razumije, meni je stvarno žao. Dela da ste slobo i ti bliski, privatno spekulisalo se da ste u vezi. Ne, samo smo bliski i mnogo smo dobri drugari. Ona što se kaže, ljubimo se dok nisu kamere upaljene, ali u obraz, šalim se. Jesi ga pratila u Zadru? Da, jesam. Ja sam u jednom trenutku prokomentarisala, Zadruga je bila kao svjetsko prvenstvo. Nebitno da li voliš ili ne voliš futbal, moraš da znaš ko igra. Jel ti bio simpatičan i tokom Zadruge ili samo pošto je izašao? Pa znaš kako, ja ne volim da osuđujem ljude zato što nikad ne znaš kroz šta neko prolazi i kako je njemu u njegovoj koži. Svakako da, jel ja sam žena, ja sam uvijek na ženskoj strani, ali generalno bila sam u braku, bila sam 5 godina u braku, razvela sam se i znam šta znači to sve. Tako da u svaku ruku ja ga i razumijem, to je manje više što se dešava na dnevnom nivou, samo što je to bilo u žiži i to u ozbiljnoj žiži javnosti. Znači, Sloba i ti ste sveže razvedeni i pružate podršku jednu drugu. Reci kako smo se našli. 5 godina bili u zajednici, razveli se, tako da imamo razni tema. Da li si bila na Luninoj ili na Kinoj strani? Pa, ja sam bila na Kinoj strani, zato što kakav god da je bio njihov brak, ona je ipak bila njegova supruga i ja gledam to sa svoje strane, ona je divno odreagovala, ja mislim da u mom slučaju bilo bi mrtvi ljudi. Ali u svakom slučaju ne osuđujem ni Lunu, jer ona je jako mlada, jako naivna djevojka i s obzirom da je stvarno, ali stvarno nema ko, mislim, neću sad da ja ulazim u te roditeljske sposobnosti i te stvari, ali ovako mogu stvarno iskreno od srca da kažem da nju nema ko da posavjetuje, da ona radi pogrešno i ponaša se pogrešno. Ja bi onako nju udomila kući, posavjetovala i šta treba da radi, ali šta da se radi, mislim, svi učimo na svojim greškama.